Dejan Dragović je na putu izlečenja, posle svega što je proživeo i što mu se izdešavalo, ali mora da se krsti što pre da bi skinuo prokletstvo. Otkrio nam je jedan monah iz manastira Tumane koji ne želi da mu se spominje ime. Sve što se izdešavalo pobedniku pete sezone Zadruge pratio je čitav Balkan, tako da su svi upućeni u njegovu priču, a ovaj monah ističe da svaki problem kreće kad neke mračne sile uspeju da odvoje čoveka od Boga. Ne kaže se za džabe da u Bogu, veri i porodici leži najveća snaga. Kada ostanete bez toga, jako je teško. Stranputica donosi puno nedaća, gubite oslonac, podršku, snagu, sve. Dozvolite da vašim bićem Sotona ovlada, da on utiče na vaše odluke, postupke, ma na sve, kaže monah. Još ako imate neko prokletstvo koje vučete ili od predaka ili zato što je neko umešao prste sa strane, pa vam je radio nešto loše, to je veliko životno iskušenje, ali i igranje sa sudbinom. Taj dečko mora pod hitno da se krsti, pošto čujem da nije kršten. To mu je prvi korak ka vraćanju na pravi put. Puno je primjera da su se ljudi pogubili, bili u raznim iskušenjima i poklekli, ali posle krštenja našli veru i bili srećni. Bog sve prašta. Dejan je svovremeno izjavio da planira da se krsti početkom avgusta i da postoji mogućnost da mu lepi Mića bude kum, ali izgleda da se nešto tu promenilo jer je Dragović u tom periodu bio u Egiptu na odmoru. Da li je ovo još jedno iskušenje i novo zamka mračnih sila da ga odvuku od spasenja, vidjet ćemo, ali kako monah kaže, od đavola se neće izvući bez Božje pomoći. Sveti čin krštenja i odricanje od Sotone prvi korak, a onda mu se savjetuje post, molitva i ispravan život.